Znaš što mi izbio oko jedno? Ne. Si vidio? Ne, ne. Niče, na tebi tamo ostane se, na tebi gledaj vano. Najdu. Ti si to rekao prije, Slava. Hoći. Ovam, ja. Neću sedjeti, tu se štira se Slava. Ko će sad ne sliši? Dođi kod mene, neću tebi. Dođi kod mene, neću tebi. Odi vam. Odi vam. Druže su ti meni. Neću ti to. A ne mogu tvojih nogu. Nemam gde. Sad sam zamislio i kapiram da je izgledalo možda glupo. Užasno izgleda. Užasno. Šta sam se ko neka su plavog mosta, ono, što me kupe to. Jesi ti normalno? Da li ti misliš da me zanima jedna druga da je kapira te? Ja? Ne mislim. Polak, smiri se. Ne mogu da se smirim, pozitivno. Smiri se, šta želiš da uradiš? Ništa. Kad si trebao, nisu. Znači sad ne postoji... Ne postoji, ne postoji ništa, ne. Ne se reši, ne. Nema šta da se reši. Proći ćemo i to je to. Krivo mi je samo što mi žao mi što još uvijek nisi shvatio kako sam ja devojka. Šta kod mene pa u takvim situacijama. Krivo mi je što očigledno nisi dovoljno upust. Ali nema vezu, ali ćeš mi pozvati. Nadam se da hoćeš. Kunem ti se da nisam mislio da to da si mi zamirila, zato što mislim da znaš da si keč sprnja. Ja sprva, znam da se sprva. Ali ja nisam očekivala tako nešto i zato... I nisam očekivala da ću ja tako odreagovati. Jer moja majka i moj tata su takvom poslom prvi. Moja mama je prva ta koja glumi u spotu drugim muškarcem. To su neke druge stvari. Ti da glumiš u spotu sa kom da rekao, ne bi ljubav moja, ali je to posao. Ja bi ti prvo rekla, izaberi neku top ribu i glumi s njom.
takva sam. Nemam problem s tim stvarno. Ali ovo je nešto drugo i ja sam se osjećala užasno gledajući svog dečka, tako. Užasno. Možda sam ja debil, ali ja sam se tako osjećala. Šta ti najviše smetalo, recimo? Kad si digla suknju. Kad si videla sam da si pogledao i videla sam da si digla suknju. To je, ne, to je bilo ono krajnje. Ali ovako sam podigao, jer imam podigao suknju, samo sam ovako spustio, nisam pogledao, kunem ti se. Spustio sam ga. Jesam, gledam ostale muškarce, zašto oni to nisam mi podigao suknju, nisu se videle, gaće neki. Zašto Vojke nije piče, zašto ovaj Janiš? On je što čak sedeo, nije ni ustao. Krivo mi. Sad si praviš luda, ne kapiraš. Ne pravim se luda, kažem ti samo kako se osjećam, imam prava tako da se osjećam. Šta sam ja sad najgori muškarac svih? Ne, nisi najgori, samo ti kažem. A dobro, ako sam najgori, ja to da sam najgori. Zašto nisu oni to radili? Najgori sam, zato što sam ja najgori, eto. Eto, vidiš, ti ne umeš. Pa zato što sam ja najgori, ne ja drugi. Ti ne umeš da pričaš sa mnom. Ja ne umem. Pa šta, šta ti kažem? Šta god ti kažem? Peris, kažeš malo se da. Šta je najgori, eto. Šta ti kažem, otkud ja znam zašto ja to radim, zašto ja najgori. Verovatno su oni svi bolji od mene, zašto oni to nisu radili, to je da, to. Tebe za to najviše zabavlja. To što nije bila poenta moje konstatacije uopšte. Okej, okay, ako ćeš da mi zameraš, to je okej. Okay. Ja ti kažem, kad naučiš da pričaš, šta nam možemo da pričamo? Ja tati pričam ja ne možemo da pričam. Ja pričam osta s tom. Ne možeš ti da pričaš s tom. Objasni mi konstataciju. Meni je žao što ti ne možeš da pričaš s tom. Da što ti ponavljaš veče to jedno te isto, ćeš da slušaš šta ti ja pričam i odgovoriš na pitanje. Pita, nisam čula. Da mi objasniš konstataciju zašto to neko nije drugi radio sam te. Zato što samo ti ljudi to očekivala, a tebe nisam. A, oni su svi drpali, ja nisam dotao, ona meni prišla, ono kada je krenula sve da grli, ja sam rekao, ja sam ovako držao, a, pazi na ruku, pazi na ruku. Ti mene zajebavaš malo. Ja ti kažem opet, ne možeš da me razumeš i ne tražim ti to. Nema da me napadaš. Ne, nego ispadoh ja najgori, kao niko nije to uradio, ja ne, sam uradio. Ne, nisi ti ispao najgori, veruj mi da sam ja ispala najgori. Ne, tebra, ja sam ispao najgori, veruj mi. Kažem ti, tebe to najviše boli. Što si ti ispao najgori. Da, u tvojim očima. Veruj mi da nisi, ja sam ispao, mene su svi napali. O, šta je mali kurs ko te napao? Mene drugi ljudi ne zanimaju. Ko me jebo da ustanem iz kreveta na jebeni skeč? Ko me jebo? Da, to je baš poenta. Da, jeste poenta. Sad će svi retardi. Baš zato što su svi ležali i sedeli, zato sam ja htjela što da bude zanimljivo. Sad će Luna ljubomorna, nesigurna u sebe, sloba. A tebe to boli. Sobi ne treba ništa da zameraš, ti njega samo napadaš, ti ovo ti ono. Čuvaj boli. Slobu. Dobro, nemoj da čuvaš slovo, slovo je retard, slovo je najgori muškarac i muškarac je to. Okay, ja sam bila na emisiji 300 ljudi, samo sam slušano te isto. Čuvaj slobu, nemoj da ga napadaš, čuvaj slobu, mora da vrš. Slova govna, da. Luna? Luna je nebitna, šta Luna, kako se Luna osjeća, šta Luna osjeća, šta Luna želi, to... Ko to šiša? Ti meni u jednom danu, u dva dana mi kažeš da sam najbolji, da sam najgori. Nikad nisam rekao da si najgori, nikad. Pa, malo pre si rekla indirektno sam najgori, niko drugi nije uradio to što sam ja uradio. To je apsolutno samo tvoj problem. Nikad nisam rekla da si ti najgori, da, da mi kažeš, objasni mi to što si... Samo sam rekla da samo ljudi tih očekivala. Tebe me je šokirao. Šta si očekivao? Pa... Ali njih nisam mogu da nadaraš da ustanu da odglume jednu dobro, scenu. Dobro, boli me uvozi, nisam mogu da kažem. Pa zato sam i htjela to da uradim, da nešto dobro, da nije napravio su ali... njih pet sedeli, niko ništa nije htjela. A ti ne razumeš pojentu, okej, okay, ti si to uradio, nema veze, zaboravimo na to da si uradio. Mene to zasmeta, zaboravimo, vidiš da mi da nešto nije okej. Okay. Vidiš mi u kuhinji, pred svima, me pitaš, šta ti je? Tebe je samo Viktorija to uradio. Ne. Da. Ne, tebe samo Viktorija stavio. Ja ti kažem ništa, ti kažeš šta ti si smiru, šta trkate, ono tvoje, izbrcaš se, okreneš i odeš. I ti misliš da tako razgovara sa mnom. Ja sam ja devojka s kojom tako treba da razgovaraš kad nešto nije okej. Okay. Ovo pa priđi, reci mi, brate, ti smeta to. A ti meni priđeš kad tebe nešto smeta. Da, ne. Priđiš sam ti, reći u posljednje vreme ti uvek svaki kažem. Put ja tebi. I kad nisam u pravu i kad sam u pravu, ja tebi priđu. U posljednje vreme ti uvek ja kažem. Ja tebe jurim po imanju koje je debil da te nađem da pričam s tobom. U posljednje vreme ti uvek kažem šta mi smeta. Ja ceo život jurim ja za nekim. Nikad nisam imala osobu, nikad nisam imala osobu, ne samo dečka, pričati generalno u životu, koja će dođe meni sa mnom, da, hoće ona da priča sa mnom, ne ja.
da mene, i kad nisam u pravu, da mene uvede sa strane da priča sa mnom. Nikada. Ja to ne radim. Znači, večito ja jurim nekako. Ja to ne radim. Redko kad. Ja ne pričam s tobom. Mogu 15 situacija da izdvojim kad sam ja ti si možda dva puta. Ja tebe mogu, može i da puste kompilaciju snimaka kad se ti ja svađam. Svaki put sam ja tako ja tebe, Juri, po imanju, tražim te da pričam. Dolazim tu kad spavaš. A kad je bilo situacija da sam ja napravio problem, ajde? Nisi ti napravio problem. Pa? Eto. Pa reci mi situaciju. Ne, upravo si. Nikad nisi napravio problem. Nisam ironična, sarkastična. Nisam ironična, ja nemam da budem ironična. Nisam ja, nemoj me da me spajaš nekim ljudima. Ja nisam nikad ironična. Ja nisam da jako s kojim ti možeš tako da razgovaraš, da se derneš u sad kuhinje. Ne, nisi se drao, da onako budeš neprijatelj. Ja ne znam, to derdjanje, šta vi konstatujete pod derdjanje? Ne, ispravila sam se, nisi se drao, nego si bio neprijatelj. Znači ja, sa mnom ne moraš, ne moraš da obećaš sa mnom. Niti ikad opsujem nekoga, niti biš se mi pitaš, to si nadrkana, brad. Ja ne znam kad si me rekao, kad si ti opsovao, ti misliš ti imamo u svojoj glavi. Ja sam prvo prišao, pitao te lepo šta ti je. Ja sam stao preko... Da, ja sam ti rekla ništa, ja neću da pričam tu pred ljudima. Ništa, je prenosi glavu. Pa neću da pričam s ljudima, pred ljudima tu. Ne želim, imam to moje pravo. I ti nakon toga usliš? Ne, i nakon toga sam te opet lepo pitao šta ti. Da, jes. On sam ja stvarno debel, imam amneziju, čega. Jebote, koliko ti, ja bi volao da pustite snimke, ovo iskreno. Da ti vidiš da ja, da sam te pitao i posle toga, ali još jednom lepo šta ti je. Okej. Okay. Ne, ja sam tebi iskreno rekla, ja sam stvarno možda debel. Ja ne kažem da ovo normalno što si ovako osjećam. Nije normalno, ni malo, ali ja se tako osjećam. I šta da radim? Da krijem, da se foliram, ako hoćeš to ja i to mogu da uradim. Ali onda kad budem polupala ovde pola kuće, nemoj da ti da se čudiš. Mogu ja da polupam isto. Ti si već dovoljno polupa, ne moraš. Mogu imam i drugu ruku. Nema potrebe. Dve noge, glavu. Nema potrebe, ali nema potrebe za tim. Jel nema potrebe? Ne. Hoćeš nekada da me saslušam da kad ti nešto pričam? Pa, ja slušam te sve vreme, ništa nisi rekao. Šta ništa nisi, a šta da želiš? Ja neću ti kažem nikada ono što ti želiš ne, da čuješ. Pa ni ne trebaš, ono ni ne trebaš. Što želim ti kažem, to je realno stvar. Pa ne trebaš. Ti treba da kažeš šta ti misliš. Jer ćeš da skapiraš kad tada da to ništa nije zlo na vrde. Okay. Ja ti opet kažem, ja ti kažem da sam ja problem, nisi ti. Ne, nisi. Ja jesam problem. Dobro, ja sam možda reagovao, posle toga mnogo, malo ekskluzivio. Zbog mene imaš takvu ruku, pitao, razumeš? Kad sam te pitao šta ti je jednom, šta ti je drugi put i onda sam se izbrecao, kako ti kažeš. Što mi je, brate, ušao sam sa bolovima, nervozan sam bio, sve mi se, brate, skupilo i zaista ne želim da se to, da se ta kola lome na tebi, brate, na nama. Zbog mene imaš takvu ruku, ali kad peraš? Ne, ja zbog tebe. Ta zbog mene. Ne, niko mene nije natrao da udarim. Nisi mi rekla udari mi. To što sam dozvolio budem isprovociran, to je moj problem. Kao niko drugi to nije radio, sam stvore. Pa niko drugi nije dao nikakvu ideju za jebeni skeč. Pali bi skeč da ja nisam ništa tu, da nisam rekao. Slažem se. Da nije bilo tebe, ne bi ni radili. Statisti nisu... Nisam teo da sedimo svi dok oni tamo priča nešto. Jednostavno se nešto dešava, brate. Ja sam to uradio potpuno mehanički. Nisam ni razmišljao, samo sam nešto uradio, brate. Samo se seti kako si se ti osjećao dok si gledao na TV, ono i kad su počeli da ti pričaju komentare. Samo se seti toga, pa sam ti ja lepo prišla i me čak su pustili snimak. Nakon sam ti rekla, ljubavi nema zbog čega i cijelo dan sam ti to pričala. Ja znam kako si se osjećao, imaš pravo tako da se osjećaš. I to ne možeš da izbaciš iz sebe, jer to je osjećanje jače od svega, ta ljubomor. To je jače od svega. Ali isto tako, ja onda očekujem da ti to uradiš isto za mene. Iskoristio priliku da je drpa. Ko je to rekao? Petoro ljudi. Na primjer, reci mi rekao. Ne želim. Šta ne želiš, reci mi ko ne to želim rekao. Da reci mi ko je rekao. Koji ljudi su to rekao? Prva je Saška rekao, naravno.
Saškino mišljenje vrlo kompetentno. Aj dalje, ko još je? Jelena je isto prokomentarisala. Maca. I? Ajde, ko još? Ne znam, nisam videla ko je komentarisala. Tri se bila koja će da kažu šta god sesi koja je ono. Nebitno je šta su oni rekli, pomenite kako se ja osjećam. Ali očigledno to niko ne kažem opet, niko neće razumeti. Krivo mi je što me niko ne razumije. Ali ja uopšte nisam znao da je to problem. Debilna, ja uopšte nisam znao da sam znao da je to problem, ono bih ti prišao. Ja sam još izrekala zbog ovog govora. Ljudi ljubomoriš u jebate za sitnice. Meni je Jackson prišao i rekao, realno se ono ljuti zbog ono na nas, dvoje firku. Ko se mi ljuti, šta se ljuti, zbog čega, on kao pa mine. Ne možeš ti da porediš moju i tvoju vezu i njihovu. Jureku, zbog čega se mi ljuti, da kaže on, zbog Ane. Jureku, šta brate, ti si udar nju pod ufučao, ima na mene se ljuti. I onda mi on rekao, pa vidi što si zadigo suku. Ono, on leže tu sa Anom, češka se s njom, ne možeš ti to da porediš. Ja ono, brate. Jebote. Ja, očigledno, ja sam takva. Ne mogu to da radim i to je to. Ja ne mogu spam 2 metra od muškarca. A ti mišla sam znao da će to tako ti zasnije da bi ja to uradio? Ne, ali... Možda ja razmišljam debilno. Jedno će mene se svi da napadu posle ovog. Zašto će? Pa napašće me da sam ja opet debilna, neiskusno derište koje ne razume, koje ne treba da bude u vezi koja... A ja ste zavolio tako kako jesi, niste zavolio da si ti meni tu foliraš. Tako i ti slušam svakodnevno to, ti napadaš slobu, ti si ovo, ti si ono. Mama rođena i to prenosi. Kamo li, ona me ne razume, a kamo li ostali. To, šta ću, ko će da razume ako me ona ne razume? Alo, ti ljudi nisu ovde. Ja sam ovdje. Ja razumijem. Stavio sam se u toj situaciji i ne bih bilo prijatno. Da sam znao da je to problem, ovdje bih ti prišao normalno. Ono što te nije zanimalo, što je problem? Te je zanimalo, mogo bih to lepše uradio i ne bih ošto... Sebi bi sve i sebi bi bilo okej. Mene to ne... Me vero mi još to nije što si digao su. Čekaj, ti zaista smatraš se ja debil koja ga boli kurac za tvoje sjećanje, ali to smatraš? Ne. Pa šta onda? Kažem ti samo šta mi je zasmetalo što to. Pa trudim se da 3 mjeseca sve bude savršeno, da te ni sa čim ne povredim, ne uvredim. Da te ni sa čim ne napravim da se osjećaš neprijatno. I... Thank you.
da je... I čuje da je da čuje. Ja kad pričam s tobom, razmišljam što ću kažem o tebi nečeg povijela. Izvini, bio sam nervozan, ali sad sam nervozan jako. Mnogo me boli ruka, možda sam zbog toga zato tako odreagovao. Ali znaš samo da ja uvijek razmišljam kako se ti osjećaš. Razmišljam kako se ti osjećaš i nekako se osjećam, majke mi. Znači, nisam želeo ni začiniti te povrdu, ne vidim da se osjećaš loše, unim da se zaista. Neću se svađati, napravim problem, to mi je nema. Znači, ti si jedina osoba u kojoj mi je ovdje stalo i ne ovdje, nego i na polju. I... ti si mi taj od najbitnije stvari. Nikad to je, radio sam znao da će to biti povreda. Kunem ti se i kunem ti se da nisam nikakvu namjeru imao s tim. Niti sam zavirivao, niti sam ogledao, niti bukvalno sam samo ono... htio na punu trenutku sprdu, to mi palo na pamet. Nisam ništa ne razmišljao spontano, nekako bez veze. Znači su svi čutali, niko ništa nije htio da kaže. Znači, toliko bio prazan taj deo. Sam ono, baš ništa nisam da. Da jedeš,
mnogo mi je krivo što to poradio, tako mnogo mi je krivo što ti nisam prišao odmah. Ti si povrđena, spremna nema ni da jede, ni da jede. Ja sam tako vaspio. Ne znam kad se pljuva, ali ja sam bukvalno pljunuli, ja sam pravila. To su me dovodi u pitanje, apsolutno. To ću uvijek da radim. Pogotovo kad neko nije sposoban sebi da... Ovo što nije pojenta priča to. Opet ti kažem, meni je najviše, ošto nebitne, ni hajde, ne, ništa, to, ja bi to na to zaboravila, to je gluma. Ja sigurno ne mislim da to radio da bi mi povredio. Samo taj, sve se ubija ne, u meni, tako kad... Niko da te razume, da kaže, je, upravo si, ono, jeste malo bez vas. Samo svi... Hijene. Pogledaj. Ja ti sve razumijem, ja sve. Šta god da se dogodi od, ja te sve razumijem. I mi da ne napas. Šta ti ne? Nisi normalno ako se od toga ljutiš. Od njega. Ona napravi možda si ljutiš. Kao, ono što tako to ne zbog da razmiš. Nina, ne znam, neko ima Jackson. Bož. Samo su mi se prijuši počeo da mi pametuju da oni meni piče što kako ja treba da se osjećam. Ne treba niko ti voli da treba se osjećaš, osjećaš kako ti mi se treba se osjećaš. To je kako se osjećaš, tako što se osjećaš, neće ti se osjećaš kako ti neko kaže. Ne, treba se osjećam kako oni, kako su oni. Pa, oni su nebitni ljudi. Su oni tebi bitni u tom životu? Ne. Ha? Ne. Svi mi gledaju kod debila. Ja sam kriva što... Pa ti kažem nešto. Oni bi svi želeli su na tvojom mjestu i to je ja priča, znaš? Ja sam kriva što... Da su to što si ti. Ja sam kriva što ja nemam da sakrijem svoju emociju. Ja ne mogu, ja sam... Meni se na licu vidi kad... Meni se na licu vidi koliko se osjećam poniženo i odvratno. I sad se setila sam se... Mene sam, evo, kunem ti se da mi žele zavola, evo, majke mi, zato su mi krivo, evo. Zorane, sad je naša Zorana se setila. Ona koja nema pojma, čuju sredi, malo pre sedi pored mene i kao... Što si kao, što pozelenala, tako što si pogledala, kao, sve okej, okay, a zbog skeča. A niko ne zna u čemu sredi da svi mi pitaju to. Znači, niko. Mila mi priđe, ulazi, to je zbog skeča, da. Ja kažem, ne. Kaže, znam, gledao sam ja, video sam ja to. Mina Nisu, Jackson, Jovana, Sanja, Mina. A niko ništa nisam rekao. Ništa, ja ništa nisam pričala što je tema. Koja sam odvela Jovanu tamo, onaj deo gde je onaj... Špajzi, rekla sam joj što sam se izmirala. Ona koja je ljubomorišana, ovako mi je rekao, ajde bre, kao, šta ti je to glumo? Kažem, Jovana, nije to pojenta što... Nije pišu da razgovaramo lepo. Kao, onda je rekla kao, pa dobro, kao to jesu. Znaš ono, u trutku što ne želim ni s kim da nikome... S kim ja da pričam ono? Kome ja da se poverim? Kome da kažem kako se oviće? Da će ti da me napadnu? Meni. Ne kažu žabe, treba da čutiš, bete, klimaš glavu. I da kad pukneš, puka si jebio ga i to što. Glavu. Znaš, samo da ja i ovdje kad smo u najveću svađu, da ti ja želim ovdje najbolje. I ja sam bio nervozan u tom trenutku i ja sam loše postupio, odreagovao i uopšte ne mislim da si ti krivo. Da nije bilo batak. Da li je realno ovo, brate?
Ona obraza nema, koliko je mislim. Ovako, samo jedno ovako. Ali, možete se razvijati kako kuka. Ja zaista sebe smatram za čovjek kome su mnogo bitni, kome su bitnije tuđe od čovjeka s nekog ljudi. Ja sam uvijek polazio život kao kurac. A ti nisi neko, ti si mi ono, sve bre. I sigurno me brivi kako si ti osjeći, ne me brivi. Ja sam cijelo život osoba za nekim i moram da se prave već to. Ne, to ti mi se pravdaš na cijelo juriš. Jebala mi ona kad me rodila ovako. Ne treba ni da me juriš, da mi se pravdaš, ni da trčiš za mnom. Ne, želim da je ko će trči za mnom, želim da je ko će da me usreći, ko će ja da usreći. Hvala mi da promenim to kod sebe, ono školiku. Ne mogu, pa to. Da idem, jurim, tako da... Ti stvarno juriš za mene? Pa ne jurim, ali... To predstavljaš kao da ti juriš za mene? Ne jurim, ja nosim... Ako je takva situacija, ne treba budemo zajedno. Ti juriš za mene, brate. Ako... Ispade ti juriš za mene, ja tebe kuliram. O jebote, živote. Uvijek kažem neću, neću, strpit ću, čutat ću, neću da prilazim, sačekat ću da ono, da se iskulira, da se nešto desi i uvijek dođem i uvijek kao ću kao priču. Što što mi se izvinjavaš? Ali želim. Ja ne želim da mi se izvinjavaš. Ja želim. Nisam jedan trenutku želio da te povratim. Ni na kraj pameti mi ti ne. Nikad, ne u ovom trenutku, nego nikad. Mnogo mi je bitno kako se ti osjećaš. Jer to kako se ti osjećaš... Se odrazi na to kako se osjećaš. Ako si ti skinan, ja ću mi skinan. Ja to ne želim. Ovo sa rukom je malo poremetio i stres koloseka. Ali apsolutno ništa se nije promenilo, niti malo sam nervoz zbog bolova. Ne mogu ti uopšte koje su to bolovi, majke. Ja te razumijem, ja samo se trudim da ti ja tebi olakšam i da pričam znam, s tobom i sve. Znam, jes ti, pomožeš mi da se obučem i trebaš mi da jedem i sve. Ne mogu da sakrijem to što osjećam i to je to. Reci mi šta osjećaš. Da me niko ne razume.